Dobro večer, deco. Recite mi, zašto ste vi došli večeras na ovo mesto? Zbog crkve. A šta se u crkvi radi? Uči se o Bogu. Tako je. A gde možemo najviše da naučimo deco o Bogu? Anela, da čujemo Anelu. U Bibliji. Tako je, Anela, da li znaš šta piše na prvoj stranici Biblije? Hajde, pročitaj. U početku stvori Bog nebo i zemlju. A ne. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Da vidimo šta piše u sredini. Kristina je malo starija, ona sigurno zna šta piše u sredini. Eto, devojka će zatrudniti i rodit će sina i daću mu ime Emanuel. Tako je. O čemu govori ovaj stih? Ko je ova devojka koja će zatrudniti i roditi sina i daće mu ime Emanuel? Ko je ta devojka? Marija. A kako se zove taj sin osim što mu ime Emanuel? Isus. Kristina, imaš još nešto da kažeš? Ništa. Da vidimo šta piše na kraju Biblije. Da li ove devojčice koje znaju da čitaju, da li znaju šta piše na kraju? Andrea, možeš da nam kažeš šta piše na kraju Biblije? Ajde da vidimo kako Andrea čita Bibliju od početka do kraja. Da, doći ću skoro. Ko će to doći skoro, Andrea? Koga mi to čeka? Isusa. Isusa, odakle će doći Isus? Ko zna? Ajde da vidimo ove male devojčice. Ko će doći sa neba, sa oblaka? Isus. Tako je. Ko se raduje Isusu što će doći? Da vidim ruke gore. Tako je. A sada idemo na prvu stranicu Biblije, pa ćemo doći u sredinu, pa ćemo doći na kraj. Kada je Bog stvorio našu planetu, kakva je ona bila, deco? Je li bila lepa? Prvi dan. Kristina, koji će to pristih? Anela. Prvi dan, je li bila lepa? Prvi dan. Nije. A što je Bog onda trebao da uradi? Da nešto pozeleni, pa da pošareni, pa da oboji nešto. A čime je to Isus obojio planetu? Da vidimo. Tako je, ali šta je zasadio i zašto? Cveće. Bog je zasadio belo cveće, da Adam i Eva uvek imaju čista srca. Ko želi, deco, da ima uvek čisto srce? Evo, Emily želi da ima uvek čisto srce. A ko želi? Ko želi da mu srce uvek zvoni od radosti kada vidi Isusa i kada priča sa njim? To je Bog želeo kada je stvorio ovaj cvet. Izvoli, ona želi da njeno srce zvoni kroz celu večnost za Isusa, je li tako? A da vidimo ko želi da se uvek smeje kada vidi ovaj plavi cvet. Evo, želi Lea da se uvek smeje kao što su Adam i Eva se smejali kada su videli ovaj cvet. Ko voli da se kupa u šamponu od lavande? Dario voli. Evo, zato je Isus stvorio lavandu i njegova mama također. Ko voli da miriše? Ko voli da se smeje kad miriši cveće? Ko je to da vidim? Ko voli da se smeje? Niko ne voli da se smeje? Evo voli ovaj lepi dečak. Evo, njemu ćemo dati. Izvoli, mili. Pa tvoj deda je cvećar, on bar zna šta je cveć. Evo još jedan beli cvet za nevino i čisto srce, to je Kristina. Ko voli roze boju? Za koga Isus stvorio ove roze cvet? Za Andreju, tako je. Da vidimo li još, ko voli žutu boju? Ko voli žutu? Jao, evo Isus stvorio za tebe žuti cvet. Imamo još jedan roze cvet, ko voli roze cvet? Evo, ova devojčica voli roze cvet, Emi. I tako je, deco, Isus stvorio cveće. Da vidimo zašto, da se setimo. Da nam srca budu uvek kakva? Kakva srca? Čista i nevina. Zašto Isus još stvorio cveće? Da se uvek? Da smemo. Da se radostimo i da budemo srećni. A onda jednog dana neko se pojavio u raju, nepoznati gost. Neko se pojavio i zasadio neko drugo cveće. I niko ga nije prepoznao zato što je bio maskiran. Deco, da li ga možemo poznati? Da.
Ne znamo ko je to i da vidimo kakvo cveće je taj neprijatelj Božji posadio u nebeskom vrtu. Prvo. Prvi cvet. Prvi cvet koji je neprijatelj posadio, saznalimo kako se zvao taj neprijatelj? Sotona je posadio. Prvi cvet, prekrasan cvet koji je posadio Sotona, zvao se kukavica. Zašto se zvao kukavica? Zato što su se Adam i Eva, čim su ubrali taj cvet, uplašili od koga i sakrili? Od koga su se sakrili Adam i Eva? Od Isusa. Evo ti, izvoli, cvet kukavica. Izvoli da se sećaš da ne smeš da se odvojiš od Isusa. Zatim je Sotona posadio jedan cvet koji se zove smrdljika. Koga god takne, ruke mu smrde, ne mogu nikako da ih operu. Zatim je Sotona posadio još jedan divan cvet koji se zove ljutić i koga uzme ljuti se na sve svoje drugare. Tako je. Pa je Sotona posadio još jedan divan cvet koji se zove zubača. I koga god upere, samo pokazuje zube i kezi se na sve svoje drugare. Evo, Anela je oduševljena ovim cvetom koji je Sotona posadio. A ovaj cvet se zove ljutiša. To je Anelin cvet. A ovaj cvet se zove podljika. I koga god takne, on samo pocka ljude oko sebe. A ovaj divni Sotonin cvet se zove... Ajde da mu damo ime. Ko će se setiti? Ko će se setiti? Anela i tako dalje. Sotona je dakle posadio, deco, ružno cveće. I cveće... Anela, možemo završiti priču? Sotonino cveće je toliko poraslo. Kako se zove cveće? Smo zapamtili Sotonino? Ljutica. Pa kako još? Grizalica, evo, Kristina je dala ima, pa onda zubača, pa kako onda? Ljutiša. Pa kukavica. Kukava. Pa smrdljika. Smrdljika. Tako je, smrdljika i razno ružno cveće. I onda je, deco, Isus odlučio, Bog je odlučio da pošalje nekoga na zemlju, da počupa taj korov koji je rastao i skoro ugušio. I ugušio ovo predivno cveće. Isus. Tako je, Isus je trebao da dođe. I došao je kao najlepši cvet. Deco, da li mi možete reći koji je cvet kraljica sveg cveća? Koji je cvet najlepši? Emily, koji je najlepši cvet na svetu? Ruža. Hajde svi da kažemo ruža. Ruža. Tako je, deco. Šta je se desilo sa tim nežnim laticama? Šta je se desilo sa tim nežnim laticama koje je Isus imao? Trnje je probilo ružu i iz nje su potekle krv i suze. Sada će Kristina, Andreja i Anela, a svi zajedno ćemo otpevati jednu pesmicu koja govori o Isusu koja je nebeska ruža i svi ćete dobiti sada jednu ružu koja predstavlja našeg dragog Isusa.